Zdravo, dragi moji, dragi moji, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u još jedno video. Kao što možete vidjeti po naslovu, dobrodošli u... Pa ovom dođe vloger, tako? S obzirom da nisam u studiju, nego da sam u pokretu i da sam napolju. Dobrodošli u vlog. Tako da, kao što možete vidjeti po naslovu, u ovom videu sam ja rešio da podelim sa vama moje saznanja vezana za jogging ili za trčanje, je li tako? Pa, ako želite da saznate kako da lakše odradite taj deo vežbanja, ostanite uz meni uz ovaj video. Ok, ako ste još uvijek tu, ja sam upravo završio moju kuru vežbanja. Tako da je sad ovaj deo gde lagano hodam. Tako da sam sad u ovom momentu rešio da podelim sa vama ono što sam ja naučio tokom recimo ove prethodne dve godine koliko trčim. Znači ne trčim, odmah sad vam kažem da trčim redovno. Sve zavisi od vremena, ako je lepo vreme, sad odmah da je ovo livada i da je zemlja dole. Kada je loše vreme, onda je blato. Onda se trudim da ne trčim sa nevom, da se ne isprlja. Ili ako jako duva vetar, ne možete trčati, pošto je ova linija ledina na otvorenom, tako da duva sa svih strana. Tako da, da, trudim se da redovno trčim, ali nije baš ono bukvalno svaki dan. I hteo, ne hteo, moram da trčim zbog nje, zato što nema border collie, oni su radni psi, trče za ovcama. U genima, tako da im treba mnogo vežbanja. Hele, nisam zbog toga ovdje, ovdje smo zbog toga da vam podelim ono što sam ja otkrio da je meni, kako je meni lakše da odradim ili otrčim ono što sam zatezao sebi u glavu. E pa ovako, za početak videa želim da vam pokažem predeo po kom ja trčim. Možete mi se zrzati u glavi, naravno i nemojte tu sa mnom i vidite ove dve staze od točkova. Znači, prosto je napravljena u krug oko cijele ledine i ova staza od točkova je napravljena i to je moja staza za trčanje. Prva tačka jeste da prvo sami sa sobom raščistite da trčite zbog sebe, a ne zbog drugih. Tako da vam nisu bitne fancy, nije vam bitna fancy obuća, nije vam bitna fancy garderoba, nije vam bitno da li ćete vas neko vidjeti ili neće, nije bitno da imate fancy gadgete da bi odradili neko vaše trčanje. Bitno je samo jaka volja, želja i malo kondicije. Tako da, da, to je prva stvar. Druga stvar jeste da sam ja otkrio, trčeći, pošto sam trčao po raznim površinama, ja sam otkrio da je za moje zglobove najlakše da trčim po travi ili po zemlji. Kada trčim po betonu, posle recimo 3, 4, 5 dana uzastopno trčanje, osjetim da me bole zglobovi, skočni zglobovi na nogama. Tako da vam je moj prvi savjet, odnosno drugi, da definitivno nađete neku mekaniju, površinu za trčanje, jer prosto amortizuje odskok, doskok, odnosno dok trčite. I definitivno je zdravije za vaše zglobove. Znam da na osjećanje imaju čak i one gumene staze, tako da nisu džabe napravljene, nisu džabe tamo gde jesu, tako da ako ste blizu njih koristite. Treći savjet vam je da ne gutate pljuvačku. Ja sad vam da je pljuvačka kiselina, što znam da nije lepo da vidite, pogotovo kad vidite nekog da pljuje, znam da to nije baš lepo i kulturno, ali baš vas briga, sami ste verovatno na trčanju. Tako da nemojte gutati pljuvačku, zato što vam pljuvačka kiselina i što više gutate pljuvačku, više će vam organizam tražiti vode. Znači, bit ćete žedni. Tako da pljunite kada vam se nakupi pljuvačka u ustima, a hoće. Tako da ispljunite, definitivno. Nadam se da me možete čuti, pošto sad trenutno prolazim pored autoputa, kao što možete vidjeti. Nadam se da nije jako velika buka. Okej. Da, to vam je treći savjet. Četvrti savjet jeste da radite nešto dok trčite. Znači, ako budete razmišljali o trčanju, nikad nećete uspjeti da istrčite ono što ste zacrtali. Nikad, verujte mi.
Znači, toliko ćete se brzo umoriti, a sve ide iz glave. Znači, uzmite, slušajte neki podcast, slušajte neku omiljenu muziku. Ili, što ja radim, razmišljajte kreativno dok trčite. Znači, evo ja sam sad svoje vrijeme od trčanja razmišljao šta ću da vam snimim ovo video, šta ću da podelim s vama, šta ću da vam kažem, i trčanje mi je prošlo dok si rekao keks. Tako da, definitivno, moje najbolje ideje što se tiče YouTube-a i Instagrama i posla generalno i hobija su došle dok sam trčao. Znači, gomilo stvari mi padne na pamet i s obzirom da ni u WC više ne idemo bez telefona, da vam je telefon uvek uz vas i u ruci ili u džepu, izdiktiram ono, pošto mi je teško da kucam dok trčim, izdiktiram glasovnu poruku, odnosno ideju koja mi je pala na pamet, sačuvam u telefon i to posle skoristim, tako. Tako da, pokušajte da ne razmišljate o trčanju i o krugovima, ja? Sljedeća stvar jeste, definitivno sebi zacrtajte koliko ćete trčati. I moj savjet vam je da svaki put povećate za jedan krug, znači zacrtajte sebi ako nemate, ovako kao što ja imam, ako nemate livadu sa krugom već napravljenim, trčite pravo, napred, nazad. I prosto brojite. Znači, danas ste otrčali napred, nazad, napred, nazad, napred, nazad, tri puta. Sljedeći dan, odnosno sljedeće trčanje, idite četvrti put. Ili tri i po. Koliko god možete. Tako da, prosto imate u sebi, u glavi, neki cilj. Jer kad imate cilj, prosto opet sve iz glave sterate sebe da dostignete taj cilj. Sljedeća stavka jeste da morate naučiti pravilno da dišete, odnosno da kontrolišete disanje. Ako budete, brzo ćete se umoriti i nećete moći da istrčite sve ono što ste zamislili. Također i ako dišete nazad kroz nos. Moj savjet vam je, kombinujte disanje kroz nos i na usta. Naravno, oni koji imaju problema sa disanjem kroz nos, oni jednostavno ne mogu, ali ako nemate problema, kombinujte. Ja obično idem, uzdahnem i izdahnem tri puta kroz nos i onda jednom na usta, zato što čini mi se da kad udišete i izdišete na usta, možete onako dubok udisaj i izdisaj, što vam odlično dođe za doktor čitio, ali tako? I mislim da bi to bilo to, dragi moji, drage moje. Da li sam što ja nešto da pomenem? Da, definitivno vam za ovo mogu vam pomoći i gomila, imate gomilu aplikacija preko telefona koji će za vas računati, brojati, što ja znam. Ali vam čak i to nije potrebno. Brojite na prste. Znači, dok razmišljate o nečemu drugom, kako dođete na jedan, držite palac podignut, brojite na prste, samo vam ni telefon ne treba. I da, još jedan stavka jeste da kada završite sa trčanjem, nipošto nemojte samo stati. Znači, to je šok za organizam. Znači, nakon trčanja nastavite da brzo hodate ili samo da hodate, da bi se prosto organizam adaptirao i rad srca na drugačiji tempo. Tako, znači, ako ste trčali, ne znam, pol sata i sad odjedan samo stanete, ne valja. Znači, kad završite sa trčanjem, nastavite neki brzi hod jedno vrijeme, pa onda nastavite normalan hod dok prosto nestanete. Ja obično kad završim sa trčanjem, odradim jedan krug hoda uz istezanje i onda nastavim i dalje da pešačim do kuće. Tako da sigurno imam još koliko jedan krug od trčanja, toliko imam sigurno jedan krug da pešačim do kuće, tako da faktički kad stignem kući, tek onda sednem. Tako da, da, to je još jedan savjet. Eto, dragi moji, drage moje, to je bilo to. Nadam se da će vam ovo pomoći. Ako ste neko ko voli da džogira i ko voli da trči, rekreativno, opet ponavljam, ne trčite zbog nikog drugog, nego zbog sebe, zbog vašeg fizičkog i mentalnog zdravlja. Jer definitivno svu negativnu energiju ćete izbaciti kroz trčanje. Sve loše ćete izbaciti kroz trčanje, također i
preko znoja sve toksine iz vašeg organizma koji su se nakupili od stresa ili hrane ili pića ili čega god, bolesti. Tako da trčite zbog sebe, zbog vašeg mentalnog i fizičkog zdravlja. Ljubim vas i volim vaš deki. Nadam se da ste uživali u ovom videu, nadam se da ste naučili nešto novo, ako ne, da ste potvrdili ono što već znate. Ako je tako, znate proceduru. Subscribe, share, like, a mi se vidimo u narednom videu. Ljubim vas. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's